Dobro veče i dobrodošli na još jednu u nizu Skype konferencija u okviru projekta Kultura za znanje. Ovo je projekat, kao što većina vas i zna, koji su sproveli mladi ambasadori u saradnji sa Ministarstvom za spoljne poslove, upravom za saradnju sa dijasporom uz pomoć, odnosno uz značajnu podršku Francuskog instituta u Nišu, Švedske i Austrijske ambasade u Beogradu. Ovaj projekat za cilj ima interakciju nas, mladih ljudi, sa uspešnim Srbima u dijaspori i ove godine po drugi put održavamo ovakvu konferenciju, odnosno ovakav tip projekta, a ove godine imamo saradnju sa Francuskom, Austrijom i Švedskom. Trenutno traje mesec uspešnih Srba u Švedskoj i ovo je naša četvrta i poslednja konferencija sa uspešnim Srbima u Švedskom, koji će nam se na direktnoj liniji javiti i uspostaviti kontakt sa svima nama, ispričati svoju životnu priču i odgovoriti na sva potencijalna pitanja. Do sada smo imali priliku da čujemo neke jako zanimljive ljude iz najrazličitijih branši, kao što su glumica Jelena Mila, kreativni direktor Miško Stanišić i poslednji je bio Jovan Antović, doktor rođeni Nišlija. Večeras nas očekuje još jedan Jovan, u pitanju je Jovan Radomir, voditelj na nacionalnoj švedskoj televiziji i jedan od ljudi koji vode Euroviziju u Švedskoj. Njega ste možda videli jer nam se javlja upravo iz Švedske i davao poene na Euroviziji. Takođe, on je napisao i knjigu koja govori o ljudima sa Balkana i o hrani sa Balkana, ali o tome nešto detaljnije kasnije i od njega, odnosno iz prve ruke. Ono što želimo da naglasimo jeste da ovo nije jednostran proces, tako da pored toga što oni nama pružaju svoje priče, svoje iskustva i životni put, mi uvek spremimo i nešto malo za njih. Svake nedelje po jedan ambasador spremi prilog o znamenitostima iz našeg grada, a ove nedelje imat ćemo priliku da vidimo prilog o Nišvilu, našem značajnom i daleko poznatom filmskom muzičkom festivalu, i ovaj prilog je spremio ambasador Strahinja Tabaković. Play it, Steve! Pozdrav iz Niša, ja sam Strahinja Tabaković, još jedan od mladih ambasadora, a ovo iza mene je kancelarija Nišvil festivala. Nišvil je međunarodni jazz festival i održava se u Nišu tokom avgusta i do sada je u naš grad dovodio velika svetska imena. Neki od njih su dr. Donald Byrd, Duško Gojković, Solomon Bark, Tom Harrell, Richard Galino, Benny Golson, Miroslav Vitouz, Candy Duffer, a ove godine po prvi put na Nišvilu će nastupiti i Joe Stone, jedan od najboljih soul vokala svih vremena. Festival se održava tokom avgusta, a publici koja je raznovrsna i dolazi sa svih strana sveta nudi veliki broj stage-eva. Welcome stage, River stage, Matin stage, Main Earth Sky stage, Midnight Jazz Dance stage, Open stage, Movie stage i Youth stage. Jedan uvažen fotograf, Dušan Mitić Cari, jednom prilikom rekao: "Sećam se kako je počelo u bašti KPGT-a, pa onda na svirci u Domu vojske sa dve bine, a onda kratak period na letnjoj pozornici. A sada je festival zauzeo skoro celu tvrđavu." To dovoljno govori o tome od kolike je važnosti i koliko brzo napreduje. Nišvil je dobro poznat i po svojim radionicama, gde muzičari mogu da razgovaraju sa učesnicima radionica i da im preko njih prenesu neko znanje koje su oni naučili. To je za sve mlade koji se bave ovom vrstom umetnosti veoma nezaboravno i važno iskustvo. Osim toga što je od nacionalnog značaja, ovaj festival je poznat i po tome što okuplja volontere širom sveta. 2015. godine je čak 400 volontera pomoglo da se duh Nišvila oseti i van Niša. Na stotine mladih nestrpljivo očekuje da budu pozvani na intervju, a na žiriju je ta nezahvalna odluka
da od preko 1000 prijavljenih odabere broj volontera koji zadovoljavaju potrebe festivala. Svake godine broj volontera raste, tako da će biti i više onih rođenih pod srećnom zvezdom koji će biti primljeni da nose tu titulu volontera Nišvil festivala. Nišvil je još jedna stavka zbog koje treba da budete ponosni na svoju zemlju i na Niš, grad velikog srca. Nadam se da vas je ovo inspirisalo da 2016. godine i vi posetite Nišvil i da i sami osetite duh koji ovaj festival nosi. Ovo je bio prilog o Nišvilu koji svi jako dobro znamo. Naravno, vidjet ćemo se i ove godine, Nišvil ipak jeste ponos našeg grada, ali nećemo se vidjeti tad, vidjet ćemo se i svakog ponedeljka kao i večeras u toku celog proleća. A sad je ono zbog čega smo se večeras i okupili ovde, a to je Jovan Radomir. Pretpostavljam da većina vas već dovoljno zna o njemu, ali svakako ne ono što bi on sam mogao da nam kaže i onoliko zanimljivosti koliko on može da nam saopšti. Hajde onda da pozovemo njega i da odmah stupimo u kontakt sa njim, a nadam se da vi spremate svoja pitanja i da se nećete ustručavati, da nakon što on završi svoju priču i vi iskažete neka svoja interesovanja i naravno stupite u kontakt sa njim. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Odlično, hvala. Kako ste vi? Mi smo odlično, ja bih rekla, svakako obećavajuće s obzirom na to sa kim smo na vezi. Ja bih za početak želela da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu i što ste odvojili vreme za nas. Nema na čemu. Pozdrav svim studentima. Mladi ambasadori to svakako vrlo cene i zaista se nadamo da će ovo i za vas biti zanimljivo iskustvo kao i za nas. Mi smo vas najavili, svi vrlo dobro znamo ko ste, tako da možemo odmah i da pređemo na priču o vašem životu i ja predlažem da tu priču nekako obeležimo odgovarajućim etapama vašeg života. Za sam početak možemo da krenemo o tome od vašeg odrastanja, odnosno da nam vi kažete nešto iz vašeg ugla o vama, o vašem odrastanju i vašem putu do Švedske. Može. Moj put do Švedske je počeo davno, rekao bi. Mi ste studenti, uglavnom mladi ljudi, ja sam malo stariji, ali meni je drago da sam ipak gost kod vas. Moji roditelji su napustili bivšu Jugoslaviju negde sredinom 60-ih godina, uputili se u mali gradić Katrineholm u sredini Švedske, gde sam ja i odrastao i završio od predškole, osnovne škole, gimnazije. I tu sam dugo živeo i onda sam se uputio u Göteborg da studiram na pedagoškoj akademiji. Završio sam pedagošku akademiju i tako se vratio da predajem jezike u svom gradu, u Katrineholmu, gde sam dosta dugo i ostao, ali dosadilo mi je to na neki način, tako da sam imao neke druge snove i onda sam se uputio u Štokholm. A Štokholm nije daleko od Katrineholma, otprilike sat vremena vozom, tako da to nije neka velika relacija, a blizu je roditelja i brata i ostalih prijatelja, tako da sam jednostavno napustio svoj posao, želio sam nešto drugo da radim, uvijek sam se na neki način bavio i muzikom i novinarstvom, tako da sam imao par tih interesa, nisam samo predavao i onda sam dobio posao u diskografskoj kući u Štokholmu, koja se bavila modernom muzikom, to jest ta dance muzika koja je sad jako popularna, ali bila je sredinom 90-ih godina još jača. I tu sam radio, na taj način sam stekao neki novi kutak u životu, Štokholm, glavni grad Švedske. Uglavnom sam imao i družio se sa Šveđanima, pošto sam ja iz malog grada Katrineholma, gde sam ja bio jedini stranac u svojoj školi. Sad je u toj istoj školi možda jedan Šveđanin, ostali stranci, nova su vremena, ali tada je bilo drugačije, tako da sam se morao brzo prilagoditi društvu i naučiti jezik normalno, ali to meni nije bio nikakav problem, pošto sam odrastao u Švedskoj. Tako da je to sasvim druga stvar, ali na neki način sam uvijek imao i tu vezu sa porodicom. Ja sam rođen u Srbcu, Srbac, malo mjesto blizu Banja Luke.
to je ušće Vrbasa i Save i tu su moji korijeni, ali tu sam često i odlazio sa roditeljima preko ljetovanja normalno nakon škole, svi smo se pakovali u auto i krenuli na odmor kod babe i dede i tako dalje. Ali ta relacija je uvijek meni ostala u srcu i jako je bitna. Zato mi je drago da sam dobio i poziv sa vaše strane da budem vaš gost, jer ja mislim da možemo zajedno mnogo toga da uradimo. I onda je počeo taj život u Štokholmu i diskografska kuća je imala dosta uspjeha, ali onda dosta tih mojih izvođača kojih sam imao su bili uglavnom međunarodni. Faithless, jedna grupa koja je bila jako popularna sredinom 90-ih, oni su i nastupali na Exit festivalu u Novom Sadu nedavno. Tako da sam se bavio time i onda sam svoje te neke izvođače uvijek nudio televiziji za promociju i za nastupe. Čim su oni dolazili kao gosti u Švedsku, ja sam uvijek našao par tih emisija gdje bi mogao da ih ubacim za nastupe i za intervjue i onda je na taj način isto i počeo moj novinarski rad, pošto su me iz televizije pitali da li sam želio da pređem na televiziju kao muzički novinar i muzički urednik. Nisam trebao puno vremena da razmišljam vezano za to, pošto sam uvijek volio novinarstvo i žurnalistiku, tako da sam 98. prešao na državnu televiziju, to jeste javni servis kao kod vas RTS. Naše sljedeće pitanje nakon ovog uvoda do vaše trenutne pozicije upravo i jeste vaša trenutna pozicija i posao novinara u Švedskoj. Kako biste vi to opisali? Kakav je to posao? Ja sam počeo 98. kao muzički reporter uglavnom. Imali smo jednu muzičku emisiju koja se zvala Vox Pop. Ta emisija je bila prema mladoj publici, ciljna publika. To je bila emisija jedan put nedeljno, po pola sata, muzička top lista, klasično ono, i onda dosta intervjua sa međunarodnim zvijezdama. U Švedsku su dolazili sredinom 90. početkom 2000. Svi su dolazili u Švedsku. Švedska je, da ne zaboravimo, centar muzike nakon Amerike i Engleske. Švedska je i sada najjača sila što se tiče autora, producenata i tako dalje. Tako da su svi izvođači barem par puta godišnje dolazili u Švedsku za promociju novih albuma ili na snimanje novih pjesama ili na produkciju. Tako da smo uvijek imali mogućnost da ih sretnemo. Od Metallica, Iron Maidena, Celine Dion, Britney Spears, Beyoncé, da ne nabrajam sada, svi su oni dolazili kad tad u Švedsku, pa smo ih mi uhvatili, radio sam ja onda te intervjue s njima i to se ubacivalo u tu emisiju. I ta emisija je bila jako uspješna, tako da smo nastavljali s tim radom i neki intervjui koji su bili uspješni, recimo Celine Dion, s njom sam radio duži intervju, tako da smo i koristili taj intervju za mali dokumentarac na sat vremena koji smo isto izmontirali. Jer od svega moraš nešto da iskoristiš, nije samo za emisiju, možemo i za nešto drugo. I ponekad ako su neke, baš neka svjetska imena poput U2, kad su oni dolazili 2000-te, onda su i naše vesti normalno imali mali prilog, pošto su oni došli u Štokholm i to je, mislim, onda još uvijek možda najveća grupa na svijetu. Tako da se uvijek pružala neka mogućnost, ali uvijek smo bili spremni i radili smo to gradivo da sam ja spreman kao novinar. Ja nisam nikad išao na intervju da nisam znao 100% vezano za tog izvođača. Jer to je isto neka čast prema izvođaču, a on je meni pružio pola sata, ajde da ja vidim da ja znam nešto o njemu, tako da smo se uvijek pripremili na najbolji način i to je uvijek ispalo na najbolji način. Na ti intervjui su se uglavnom radili na engleskom. I onda su tako na taj način ti radovi uspjeli na televiziji i onda smo mi 2002. godine, kod vas je Eurovizija popularna u Švedskoj, možda najpopularnija u Europi, onda smo 2002. do tada smo imali samo jedno takmičenje u Švedskoj, birali jednog izvođača koji išao na Euroviziju, onda smo odlučili da napravimo malo veće takmičenje, da napravimo 4 četvrt finala, jedno finale. Napravimo turneju po Švedskoj. Mi smo znali da je Eurovizija jako popularna i da imamo gledaoce, ali da imamo i publiku u svim gradovima Švedske. Tako smo htjeli da isprobamo tu publiku, da li je to stvarno istina da oni to prate i da vole. I onda sam ja postao predsjednik našeg žirija. Izdvojili smo od 1000 pesama od raznih autora iz cijele Švedske
30 pesama koji su se spremali za te četvrtfinale. I onda se to krenulo po turnejama, po Švedskoj, po raznim gradovima, grad koji je dobio, recimo, onda su se oni spremili. To je kao turneja jedne rock grupe u stvari, ali to je televizijski prenos, dvorane su bile pune i gledalci su pratili do prosek neki 3 miliona pred ekranima, u dvoranama po 10.000, tako da je taj uspeh postao stabilan i još uvek to primjenjujemo u Švedskoj, tako da smo i ove godine imali tu turneju i ove godine spremamo Euroviziju. Naravno, kada se spomene vaše ime, nekako mi se čini da većini prva asocijacija upravo vaš udeo u Euroviziji, a recimo da bi druga stavka koja se spomene bila vaša knjiga. Ali hajde prvo da spomenemo ovo prvo i da se posvetimo tome kakva je u stvari vaša uloga. Nama je jasno da je Eurovizija od velikog značaja u Švedskoj, ali kako je to biti i za kamere, kako vi doprinosite tome i kakva su vaše iskustva generalno sa ovim takmičenjem? Da, imao sam mogućnost stvarno da radim blizu tog takmičenja. Do sada sam bio i kao reporter na 8 raznih Eurovizija. Bio sam član delegacije naše Švedske u Beogradu za vreme Eurovizije 2008. A bio sam i davao sam i švedske glasove, onda kad je Željko Joksimović dobio 12 poena, to sam ja dao njemu ili vama 12 poena. To smo uradili. Da. To ste vi sredili, niko se drugi nije pitao. Dobro, nisam sredio, to su Šveđani sredili, oni su glasali, ja sam imao čast da dajem glasove iz švedske publike i bilo mi je drago da mogu to i na srpskom da dam 12 poena, tako da je to bilo onako malo interesantno. U to doba nismo se nadali tolike reakcije, ali znao sam da je pesma bila jaka, on je fantastičan izvođač, tako da je meni drago da su Šveđani dali 12 poena Elanetu. I normalno da sam bio iza kulisa, puno sam radio tu iza kulisa, to je ogromna produkcija. I šef delegacije, šef u stvari celog Eurosonga, imali smo sastanak on i ja pred Beograd, jer mislim nije ranije radio u Srbiji, nije znao šta se sprema, kako da očekuje, šta da očekuje, kako RTS radi. I onda se ustanovilo da ipak imamo saradnju. Šveđani su imali pola svoje ekipe, a RTS su imali pola svoje ekipe. I to mi je bilo drago da su mogli da sarađuju na tako lep način. A to je ogromna organizacija. Mi smo počeli pre godinu dana sad sa Eurosongom koji kreće u maju mesecu ovdje u Štokholmu. Ja ću da držim sve pres konferencije za vreme Eurosonga. Jedan sam dio te velike ekipe koja se sad baš ono uporno spremamo da to bude manifestacija koja je ono gledana i drago mi je da će Srbija da učestvuje i ove godine sa jakom pesmom, tako da stvarno čovjek mora da shvati jednu stvar, kao radnik televizijski ili bilo šta da radiš, ti si dio jedne ekipe, nikad nisi jak sam. Mi svi mislimo da možemo sve da radimo sami, ali ne može se što se tiče televizije ako je tu neka logistika. Mi smo deo jednog lanca i taj lanac mora da bude čvrst i da svi sarađuju i na najbolji način, jer inače to ne funkcioniše. I Šveđani su navikli na ono protokol da se drži, da su generalne probe kako trebaju, skript je po sekundu izmontiran. Mi sad recimo ovaj prenos koji sad radimo za Euroviziju, mi ćemo imati 22 kamere, to čovjek mora da isplanira kako te kamere rade, na koji način, svaka proba je jako važna, svaka delegacija mora da ozbiljno shvati svoj posao i oni imaju nekih 20 minuta na sceni za probu, moraju to da iskoriste, onda se ne može se kasniti. Nakon toga svi idu na pres konferenciju, tu imaju 20 minuta, ako kasne, onda se smanji njihovo vreme, sve mora biti pod nekom kontrolom. Tako je da je interesantan rad, ali svi koji uđu taj rad moraju da ga shvate ozbiljno. Švedska je takva, zna se kad se radi i zna se kad se pije kafa. Ne može se piti kafa i raditi ujedno, inače nema uspjeha nikakvog.
Ovim ste objasnili taj profesionalni aspekt vašeg života, ali ono što nas takođe interesuje jeste kako taj profesionalni deo vašeg života utiče na vaš privatni, na vašu satisfakciju vašim poslom. Svakako nije zanemarljiva stvar kada se bavite ovim čime se vi bavite. Kako je to na vas uticalo? Pa znate, ja sam navikao sada, ja sam toliko godina radim na televiziji, tako da sam imao mogućnost, stvarno, kao novinar kada uđeš da radiš televiziju, moraš biti spreman da sve radiš. Naučiš razne stvari, imaš iskustvo da isprobaš razne stvari. Ja sam, recimo, par godina imao mogućnost da radim za jednu organizaciju koja je pri našoj televiziji, koja se zove Deca sveta. To znači mi skupljamo pare na humanitarni rad, skupljamo tokom cele godine pare raznim načinima. Recimo ovaj naš izbor za Eurosong, naše takmičanje, čim ljudi glasaju, jedan dio para ide direktno u taj fond. Onda sam ja imao mogućnost da radim reportaže u Africi, Južnoj Americi više puta. Mislim, stvarno sam išao na mesta gde čovek stvarno ne zakorači ako baš ne mora da ide tamo. I to isto meni otvorilo neku mogućnost da cenim svoj rad i trud i da pokažem ljudima kako drugi ljudi imaju, kako je bedno i kako se na neki način mora pomoći. I to je jedan dio novinarstva, raditi srcem, jer sve u parama i u fami, da sam neka faca na televiziji, to nije važno, nego važno je na neki način pomoći ljudima i taj dio novinarstva je isto jako, jako bitan. I neki ljudi to stalno rade. Ja sam imao mogućnost da to radim jedan period, pošto sam želio i to da radim, ja sam se prijavio da radim te reportaže, ali onda i međuvremeno radim te muzičko-zabavne programe sa svetskim zvezdama, što je ono totalno drugačije i to isto daje neko iskustvo. Sve to je jako važno kao novinaru, da se nikad ne plašite da probate. Ako vam neko kaže da li želiš ovo, skočite na mogućnost, jer mogućnost uvijek daje neko iskustvo i neku korist što možete u budućem radu da imate, primjenjujete. Tako da sam stvarno imao tu mogućnost. I uvijek sam imao mogućnosti da radim sa jezikom. Mislim, sačuvao sam svoj maternji jezik. Sad ove godine u maju imamo prvi program, emisija, to je serijal, tri emisije po pola sata, vezano za trubače, za romsku muziku. Tako da smo putovali po Srbiji, pratim švedski jedan bend, 12 čistih Šveđana, zovu se Superstar Orkestar, i onda njihov put do Guče, to je interesantan put, i njihov susret sa romskim muzičarima. Znate, kod nas ima dosta Roma iz Rumunije koji prose, i onda je to postalo negativno. Celi zapad je postao malo desničarski i na neki način pokušavamo da pokažemo nešto pozitivno. I zato je moja televizija odmah skočila na taj, kad sam im prezentirao ovu ideju, da pokažemo pozitivnu sliku naših Roma, koji su fantastični muzičari, koji fantastično rade, i da želimo da neki način nađemo prijateljstvo između Šveđana i tih romskih i srpskih muzičara. Tako da će to biti jako interesantan serijal. I pošto lično poznajem i Gorana Bregovića, tako da je on i pristao da bude deo tog dokumentarca. Radili smo intervju u Beogradu, gde on govori o romskim muzičarima, ne govori o sebi kao muzičar, nego govori o muzičarima, gde je on normalno našao inspiraciju i tako dalje. Tako da će biti interesantno da vidimo kako će Šveđani to da prihvate. A ipak je ta trubačka muzika kod nas dosta jaka. Bregović dolazi svake godine na koncerte ovde i napuni dvoranu uglavnom sa Šveđanima. Tako da su oni su upoznati sa tom muzikom i upoznati su sa našom tradicijom. I meni je uvijek bio cilj da na neki način pokažem nešto pozitivno. Jer vi znate sami, čim se nešto na zapadu piše vezano za naše područje, to nije uvijek pozitivno. Uglavnom, kad je vezano za Đokovića, onda je pozitivno, a vezano za nešto drugo uvek bude negativno. Tako da moramo na neki način zajednički to da pokažemo, i muzika je jedan dio hrana, jedan dio sport je drugi dio. Tako da postoji mogućnosti da na neki način mi to prezentujemo Šveđanima.
Sada kada kažete da nastojite da održite kontakt sa vašim poreklom, podsjećate nas na onu drugu značajnu karakteristiku koju vezujemo za vaše ime, a to je vaša knjiga. Knjiga koju ste vi napisali 2011. godine pod nazivom Moj Balkan, hrana i ljudi. Ono što sam ja pročitala neki od naslova jeste da ste vi ovu knjigu napisali iz inata. Da li ste vi time pokušali da dokažete svoje srpsko poreklo? Kako je nastala ideja za tu knjigu i kakve su bile reakcije na nju? Pa, uglavnom, želeo sam da se nadovežem opet za tu neku negativnu konotaciju koja stvarno nije zaslužan bilo kojeg naroda, ni nas, a želeo sam da pokažem neku pozitivnu sliku Balkana, da se ne uvek spominju neki ratovi i da pokušavam na neki način da gledam u budućnost na neki pozitivan način i ne možemo jedni bez drugih, i pogotovo u dijaspori gde nas ima iz svih krajeva Balkana, iz svih krajeva bivše Jugoslavije normalno. Ali kad sam prvi put predstavio ideju knjige, ideja nije bila ono prihvaćena uahaha, nego je bilo sa skepcizmom i predrasudama normalno. I nijedna izdavačka kuća nije htjela da mi izda tu knjigu, i onda sam na neki način, jer sam materijal pripremio zajedno sa fotografom iz Beograda, prijatelj Bojan Stanić, fantastičan fotograf, i radio sam sa jednim fotografom ovdje u Švedskoj koji zove Ivan da Silva. Tako da smo sastavili nešto jako lepo što je nama bilo drago, međutim Šveđani to prvo nisu vidjeli. Ali pošto sam ja počasni ambasador mog grada Katrineholma, postao sam ambasador 2005. Onda sam predstavio tu ideju mom gradu, pošto u knjizi pišem i o Katrineholmu, to je grad gde smo moji roditelji došli, gde sam ja dobio neku sigurnost, gde su oni dobili posao, novu budućnost, ja sam se školao, tako da sam želio da dam čast tom gradu. Kao što pišemo o Srpcu, u Bajincima, u tom rodnom kraju, pišemo o Beogradu i tako dalje. I onda je gradonačelnik Katrineholma rekao, ovo je fantastična ideja, ja ću da naručim 1000 primjeraka, ali knjiga ne postoji, dobro, napravit ćemo je pa ćeš onda da dobiješ 1000 primjeraka. Tako da je on potpisao papir da je naručio 1000, i onda je jedna vinarija naručila 500 i jedna organizacija naručila 500, jedan put sam imao 2000 knjiga naručenih. I onda sam otišao u izdavačke kuće i rekao, ajde, hoćemo sada da uradimo knjigu. Onda su normalno svi pristali, jer onda nije bilo rizika. A do sada smo prodali 10.000 primjeraka u Švedskoj, što jeste uspeh. Dakle, inat se isplati, je li tako? Da, normalno. Inat se isplatio, i sad štampamo englesko izdanje, koje možete, ako ste zainteresovani, ja ću vam rado poslati par primjeraka da imate kod vas. Registrovali smo sajt koji se zove balkanfoodclub.com, to je znači udruženje za sviju koji su zainteresovani za nešto pozitivno vezano za naše krajeve, i počeo je i rad sa drugom knjigom, možda je 80% već gotovo, tako da sad pregovaramo sa izdavačkim kućama, sad su svi zainteresovani, pošto je prva knjiga bila uspeh, tako da je taj inat se isplatio na neki način, i meni je drago, ne samo radi naših ljudi ovde, nego i radi Šveđana, jer kad sam imao promociju knjige, to jeste promociju kod knjižara koji su otkupljivali knjige, to je bio kao jedan sajam, i onda je to bilo nekih 150 ljudi, ja sam trebao tu da promovišem knjigu i da govorim o tome zašto bi oni trebali da kupe tu knjigu za svoje knjižare itd. Onda sam ih pitao jednostavno, da li neko od vas ovde zna, onda sam koristio reč Jugoslovena, svi su digli ruke u zrak. To znači, gotova priča. Znači, svi imaju neku vezu, neko je bio u naše krajeve. Svi mi kažu, bili smo u Beogradu tokom 80-ih. Znači, išli ste Interrailom preko Beograda do Grčke. Da, pa onda niste bili u Beogradu, niste ni bili u Nišu, niste bili u Banja Luci. Tako da, Šveđani znaju za naš kraj, ali treba nešto malo više da im objasnimo, i upoznati su sa našom hranom, ali možda ne znaju priču vezanu za tu hranu. I on je jedinstven kuvar zbog toga što nisu samo recepti, jer ima malo priča vezano za ta jela i za način i radi druženja, kafanskog života. Želim da im ispričam ko smo mi, kad smo mi. U redu, svakako sa iščekivanjem priželjkujem
sa iščekivanjem priželjkujemo vašu narednu knjigu. Svi oni koji su zainteresovani mogu potražiti na sajtu i mogu se prijaviti kasnije. Mi se nadamo da ćete u nekim narednim knjigama pa eto pisati i zaista o Nišu, možda i o mladim ambasadorima, nikad se ne zna. Na kraju ono što bih ja želela da vas pitam pre nego što dam reč prisutnima, ukoliko žele da vam postave neko pitanje, jeste to kakav biste vi savjet dali novinarima, mladim ljudima i generalno ljudima koji interesuje vaša struka, bilo u Srbiji, bilo u Švedskoj, jer zaista i jeste osoba kompetentna da da savjet. Evo ovako, što se tiče novinarstva, prvenstveno jedan prvi savjet, da se nikad ne plašite ničega, jer danas postoje nenormalno velike mogućnost da se sazna vezano za razne stvari. I ako možda ne znate, možete naučiti, možete potražiti preko interneta, možete pitati ljude i rado će vam ljudi dati savjet ako su normalni. A što se tiče drugih stvari, da ako se bavite novinarstvom, da se bavite novinarstvom otvorenih, da niste samo usmereni na jedan cilj, da ste ispred kamere ili držite mikrofon u ruci ili da li pišete ili da li ste fotograf ili šta ja znam, režiser. Važno je naučiti više stvari. Multikompetencija je najbitnija. Ja kad sam krenuo kao muzički reporter, mi smo uvijek išli recimo na neki intervju sa nekom velikom zvezdom. Ja sam bio reporter, ja sam se pripremio, naučio gradivo, pročitao, preslušao i tako dalje. Tako da sam ja bio spreman za intervju. Onda sam vodio sa sobom fotografa, tonca, producenta i onda kad smo se mi vratili u televizijsku kuću, predali smo materijal montažeru. Danas, kad se radi reportaža, jedna osoba. Znači, reporter ide sam. Sam postavlja kameru, sam postavlja mikrofon, sam postavlja svetlo ako treba i kad se vrati u studio, sam radi montažu i predaje. To je to. Znači, učite što više stvari. Nemojte samo da učite da držite mikrofon u ruci, jer to onda niste nešto naučili. Morate što više stvari da učite da bi imali i da biste bili interesantni za producentske kuće ili televizijske kuće. Tako da, to je možda najbitniji savjet. I da isprobate razne stvari. Jer sve što probate daje vam neko iskustvo i neku mogućnost da naučite više stvari jednostavno. A pogotovo da gledate što drugi rade. Mislim, ja ne tražim, ili nikad nisam ni sam izmislio to čak drugi put. Zašto bi? Ako vidite nešto što je interesantno, kopirajte. To nije krađa. Kopiranje je okej. Okay. To je čast onome što je prvi možda uradio to nešto. Vidite u muzici. Svetu muzike svi kopiraju. I svi priznaju da kopiraju, kako bi inače napravili pesme. Tako da je to sasvim ok. I gledajte što druge televizijske kuće van Srbije rade. Nagledajte se na Engleze, na Šveđane, Norvežane, Nemce, šta ja znam, Italijane. I nađite ono što vama odgovara. Ali uvijek radite srcem i glavom. I onda će biti dobro. Hvala vam puno na sjajnim savjetima. Ovi savjeti nisu primjenjivi samo u vašoj branši, već i generalno u životu. A sada bih voljela da dam reč onima koji bi možda voljeli da vam postave pitanja, ako ima takvih. Zdravo, Snežana je ovde. Mene zanima ako možete da napravite paralelu između stanja u medijima u Švedskoj i u Srbiji. Prosto koliko je razvijena ta sloboda medija u Švedskoj, da li vidite tu razliku u kvalitetu novinara i kvalitetu produkcijskih kuća? Jako dobro pitanje, hvala Snežana, jako dobro pitanje, jer mi smo javni servis, kao što ste vi javni servis ili RTS u stvari, nas jako puno prate razne medije, mi moramo da budemo neutralni, to je mislim ono najbitnije za našu televiziju, da budemo neutralni, da imamo emisije za sve gledaoce švedske, to znači za strance raznih religija, razne nagledanja, razne interese. I čim je nešto pogrešimo, mediji su odmah na nas i onda mi moramo da popravimo i da objasnimo do čega. Recimo, jedan dio je ako damo suviše možda reklame, možda spominjemo recimo neku knjigu ekstra puno u nekoj emisiji, neko će nas prijaviti i onda ima organ koji će to da pregleda, da li smo možda spomenuli tu knjigu možda par puta više nego što smo trebali, da nismo pravili reklamu, jer mi ne smijemo da pravimo reklamu. Znači onda nas oni mogu da kazne sa 6.000 evra.
I to se često dešava. Ili smo nešto pogrešno spomenuli, tako da neko osjeća da smo u nekome uperili prst, i oni mogu da nas prijave i moramo da onda pročitamo da je neki taj televizijski sud, da su nas, kako se to kaže, osudili da smo pogrešno napravili, tako da moramo da ispravimo to. To je takvo je novinarstvo, ja to obožavam da je to još uvek takvo u Švedskoj, iako ja primećujem da se medije i u Švedskoj malo idu levo i desno, to zavisi od vlasnika medija, novina i tako dalje. Ali pokušavamo još uvek da budemo u nekoj ruci neutralni. Pogotovo naša televizija, smatram da smo još uvek neutralni. A i da želimo nešto drugo i različito da pokažemo. Jel ok, odgovor? Jeste, hvala vam na odgovoru. Imamo još jedno pitanje. Dobroveče, moje ime je Aleksandra, ja sam ujedno i evrovizijski fan veliki, a takođe i novinar po struci, to sam završila. I ne bih se kao Sneža dotakla nekih negativnih stvari u medijima, ja bih, ukoliko možete, vi imate veliko iskustvo, ali nekako ukratko, da novinarima i uopšte ljudima koje to zanima, kažete kakva je to priprema za to uživo javljanje, koje tehnike sve treba uvežbati, kako bez treme, kako bez grešaka u govoru, šta ako pogrešimo, znači neko to praktično iskustvo ili možda šta ste vi lično primenjivali do sada, osim što imate iskustvo, da li ste išli na neke vežbe dikcije ili tome nešto slično, hvala. Hvala vama puno, drago mi je da ste fan Eurovizije i normalno, televizijski posao, recimo posao voditelja, i to je ozbiljan posao. Vi ste isto primetili sigurno tako u Srbiji, tako i u Švedskoj, da čim si postao poznat u nečemu, možeš da budeš voditelj. Ali, mislim, ono, popularno je da pop zvezde postanu novinari, ali retko je da novinar postane pop zvezda. Ali, tako je to, čim je neko poznato, znači da može da drži mikrofon u ruci ili da ima mušicu i da govori publici. Ali ja smatram da je još uvek voditeljski posao, klasični, da je to po meni jedna profesija koja je jako važna. To da čovjek ima dobru dikciju i da zna na koji način da uhvati publiku i da prenese neku vest. Normalno da ima kurseva, ali nema studija što se tiče toga, nego to je ako neko ima talenat, pa se taj talenat može uvežbati. Ima raznih kočeva, trenera koji mogu da daju časove toga, normalno. Ali ja smatram još uvek da je to tako i često primenjujem i primetim da je kod nas jako važno, našim prostorima, glas. I dok u Švedskoj gubi se to još malo, tako da mnogi kukaju da je teško čuti neke novinari ili neke voditelje i tako dalje. A vezano za tremu, trema je uvijek bitna. Ako niste nervozni, to znači da ste nonšalantni, onda ćete da pogrešite. Čim imate malu tremu, to znači da vam je svetlo upaljeno i da ste u fokusu. Tako da se nemojte plašiti treme, ona je jako bitna. Ali trebala bi da nestane čim izađete na scenu. Ono što nama ostaje da vam se zahvalimo sada kada i možete da nas vidite dok nismo u mraku, što ste odgovorili na naš poziv, što ste odvojili vaše vreme za nas i što ste bili deo ove konferencije, zaista cenimo to, zaista nam znači i nadamo se i nekim budućim saradnjama. Hvala vam mnogo još jednom. Hvala i vama i sretno svima i baš mi je bilo jako, jako drago da vas vidim i da vas čujem. Dobili ste tako veliki aplauz da vas nismo ni čuli. Ne, ja vam se zahvaljujem još jednom na pozivu i jako mi je drago da sam bio i družio se s vama večeras. Zadovoljstvo je obostrano. Doviđenje. Hvala vam puno. Doviđenje. Meni ostaje da se i vama zahvalim što ste bili ovde, što ste bili deo ovoga. Ja se zaista nadam da ste uživali i naravno da se vidimo i sledeće nedelje. Sledeće nedelje počinje mesec uspešnih Srba u Austriji. Imamo mnogo zanimljivih predavača kao što smo imali i u toku ovog meseca, tako da jedva čekamo da vas vidimo. Laku noć!